Pozdrav, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati izvode funkcija. Za početak ovdje imamo funkciju y jednako 1 kroz x na treći plus 3x minus 1. Potrebno je da nađemo prvi izvod ove funkcije. E sad, pre nego što krenemo da tražimo taj prvi izvod, možemo malo ovu funkciju lepše da istransformišemo, da uzmemo da podignemo ovo gore, zato što u razlomku u pravcu imamo samo ovdje jedinicu, tako da ovaj donji deo možemo da podignemo gore. E sad, čim ga podignemo gore, pojavit će se da je to na stepen minus 1 i tražimo izvod od toga. I sad imamo onu standardnu formulu za traženje izvoda. Ako imate recimo x na neki antistepen pa tražite izvod, to će biti jednako n puta x na n minus 1. Dakle, ovdje ćemo po toj formuli imati da je to jednako minus 1 od x na treći plus 3x minus 1, pa na minus 1 i minus 1. I puta, s obzirom da je ovo složena funkcija, moramo da nađemo izvod od te složenosti. Šta je ovdje složeno? Pa ovdje usložnjava nam zadatak ovo x na treći plus 3x minus 1, pa nađemo izvod od toga. To je dalje jednako. Ovu jedinicu nema potrebe da prepisujemo, prepisivat ćemo samo minus, imat ćemo x na treći plus 3x minus 1, minus 1 minus 1 to je minus 2 puta, e sad tražimo izvod od x na treći, izvod od x na treći je 3x na kvadrat, onda tražimo izvod od 3x, izvod od 3x je 3 i tražimo izvod od minus 1, izvod od minus 1 je 0, to i nećemo da pišemo, to je dalje jednako minus, želimo da uklonimo ovaj minus ovdje, pa ćemo ovo da napišemo kao recipročnu vrednost. Pišemo to kao recipročnu vrednost, dakle bit će 1 kroz x na treći plus 3x minus 1, pa sve to na kvadrat i puta 3x na kvadrat plus 3. I to možemo možda malo još da sredimo, ajde, minus će ostati ispred zagrade. Iz ova dva možemo da izvučemo trojku jedniku, 3, a u zagradi će biti x na kvadrat plus 1 i dole prepišemo ovo x na treći plus 3x minus 1, pa sve to na kvadrat. Ajmo sada da uradimo ovaj sljedeći zadatak. Također potrebno se nađe prvi izvod od svega toga, opet lepo bi bilo da se to malo istransformiše, a ćemo da prepišemo, a ovo ćemo da pišemo kao x na minus, minus stavljamo zato što je ovaj koren dole, na minus 3 petine. Trojka je zato što stepenujemo trojkom, a vadimo peti koren, pa je dole petica plus. Također i ovaj drugi x istransformišemo, ali možemo ovu konstantu b da prepišemo kao 1 kroz b, i to će biti x na 2 trećine, pa sad vadimo izvod od toga. To je dalje jednako, izvod od a se ne vadi, pošto to konstanta samo prepišemo, puta i koristimo onu formulu iz prethodnog zadatka, znači bit će minus 3 petine puta x na minus 3 petine minus 1 i imat ćemo plus 1 kroz b puta 2 trećine puta x na 2 trećine minus 1. To je sada dalje jednako, izbacimo ovo minus 3 petine ispred, znači prvo će ići minus 3 petine pa će ići onda a, i imat ćemo x na ovu jedno celo, mogu napišem kao 5 petine, pa minus 3 petine minus 5 petine, to je minus 8 petina, i plus, ovdje mogu 1 i 2 da pomnožim gore i da pomnožim 3 i b dole, i da oduzmem ovdje će ovo jedno celo biti 3 trećine, pa 2 trećine minus 3 trećine, to je minus 1 trećina, i to je sada dalje jednako, minus 3 petine, a sad ovo mogu da spustim dole, recimo napišem kao 1 kroz x na osmi, pa iz toga da izvučemo peti koren, plus 2 kroz 3b, isto ovo spustimo dole, bit će treći koren iz x na prvi, ili samo treći koren iz x, to je dalje jednako minus 3 kroz a, peticu dole prepišemo, i sad ovo peti koren iz x na osmi, bukvalno to x na osmi mogu napišem kao x na peti plus x na treći, pa izvadimo
peti koren iz x na peti, izvadimo peti koren iz x na treći. Iz ovoga može da se izvadi, ostane samo x, a iz ovog drugog ostane peti koren iz x na treći plus 2 kroz 3b i puta treći koren iz x. Ovo bi možda trebalo i da se racionališe, ali nema veze, neka ostane ovako. Ovo je jedan od rezultata koji može da ostane kao rešenje. Ajmo sada da rešimo sledeći zadatak. Potrebno je da nađemo izvod ovog količnika, pri čemu smatramo da su ova slova a, b, c i d konstante. Kako se traži izvod količnika? Izvod količnika se traži po formuli, ako imate ovako izvod x kroz y, prvo tražite izvod od x pa množite sa y, minus tražite izvod od y, množite sa x pa kroz y na kvadrat. Dakle, prvo tražimo izvod od ovog gore, a plus bx, pa množimo s ovim dole c plus dx minus, pa onda ovde tražimo izvod od c plus dx i množimo sa a plus bx, pa sve to kroz c plus dx pa na kvadrat. I to je sada dalje jednako. Prepišemo ovo dole c plus dx pa na kvadrat. Izvod od a je 0 jer je to konstanta, izvod od bx je b, znači sa b množimo ovo c plus dx minus, sad tražimo izvod od c, to je 0, tražimo izvod od dx, to je d, znači bit će minus d što množi a plus bx i to je uglavnom to, može čak i ovako da se ostavi zadatak ili može neko množenje tu sada se izvrši, pa recimo možda neki zajednički da se traži i tako dalje, ali ajde neka ostane ovako. Imamo sledeći zadatak, potrebno je nađemo iz ovoga prvi izvod, možemo to malo i da istransformišemo ako hoćemo, znači to će biti 2 puta 2x minus 1 pa na minus prvi minus, ovo 1 kroz x možemo napišemo kao x na minus prvi, iz toga tražimo izvod. E sad, tražimo izvod recimo od ove dvojke, mi zapravo tu dvojku možemo da izbacimo iz izvoda, znači to uopšte ne utiče na izvod, pa tražimo izvod od ovog ovde. Po onoj standardnoj formuli, dakle to će biti minus 1 puta 2x minus 1 na minus 1 minus 1 i s obzirom da je ovo složenost neka, 2x minus 1 nije nešto jednostavno, nego neko malo usložnjavanje, morat ćemo nađemo izvod i od toga. Minus, pa opet ovde primenjujemo onu formulu, puta x na minus 1 minus 1 i to je to. To je dalje jednako, 2 puta minus 1 to je minus 2, ovde ćemo imati ovo minus 1 minus 1, to je minus 2, znači bit će 2x minus 1 na minus 2 puta izvod od 2x je 2, izvod od jedinice 0, onda imam ovde minus minus 1, to će biti plus 1, x na minus 2. Odnosno, to je dalje jednako, minus 2 kroz, dakle, hoću da izgubim ovde minus, pa spuštam dole ispod razlomačke crte, bit će 2x minus 1 pa na kvadrat. Aha, ovu dvojku sam zaboravio, ova dvojka i ovo minus 2 kad se pomnoži, zapravo će se dobiti minus 4 plus ovo, opet hoću ovaj minus da izgubim, pa će to biti 1 kroz x na kvadrat i time smo rešili ovaj zadatak. Ajmo da uradimo sad ovaj zadatak, da nađemo prvi izvod od ovoga, opet tražimo izvod količnika, dakle to će biti jednako izvod od ovog gornjeg puta donji, pa minus izvod od donjeg puta gornji, i kroz ovaj donji pa na kvadrat. Znači imamo 2 minus koren iz x pa sve to na kvadrat. To je dalje jednako. Izvod iz ove dvojke je jednak 0 jer je to konstanta. Izvod od koren iz x je po formuli 1 kroz 2 koren iz x puta 2 minus koren iz x prepišemo. Minus prepišemo. Izvod od ove dvojke je 0. Izvod od minus koren iz x je minus 1 kroz 2 koren iz x i puta 2 plus koren iz x prepišemo, a dole će nam ostati to 2 minus koren iz x pa na kvadrat. To je dalje jednako,
možemo zapazimo da iz ova dva člana gore možemo da izvučemo zajedničko 1 kroz 2 koren iz x. Ajde, ja ću ovako da ga izvučem skroz iz zagrade. Ovde će nam ostati, dakle, sada gore 2 minus koren iz x. Ovaj minus i ovaj minus ovde što smo imali daće plus. S obzirom da je plus tu ispred ove zagrade, tu zagradu mogu odmah i da ukinem, nema potrebe da je prepisujem. Znači, bez te zagrade ću prepišem ove članove što su ostali, dvojku i ovo plus x, a dole je 2 minus koren iz x pa na kvadrat. To je sada dalje jednako, mogu poništim ovo minus koren iz x i plus koren iz x, ostaće ovde 2 plus 2, to je 4, i pa ide pisat ću postupno, mada nema potrebe. Znači 1 kroz 2 koren iz x, rekli smo gore ostaje samo četvorka, dole 2 minus koren iz x, pa sve to na kvadrat, skratim ovu dvojku i četvorku sa 2, gore 2, dole 1, dakle rezultat će biti 2 kroz koren iz x puta 2 minus koren iz x pa na kvadrat, i time smo rešili ovaj zadatak. To je to što se tiče ove lekcije vezano za izvode. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.